Vilas! U nedelju kao ja kupujem cigare, kad ostanem ja bez. Pa imaš keša. Poletam u oka. Kaj pita Zvezdan Milana, kaže, jel ovo rekord kao? U Zadru se kao za kukurče. Mi rekorde obaramo, vidi. Da. A oni su glupi kukurčevi, kad moram da kažem. Koliko su ograničeni, još ja Milanu pogledam, žena se smeje, ja, znači sve ja...